Posle letnje pauze, poštovani gledalci i slušalci Radio Televizije Stara Pazova, ponovo krećemo sa novim ciklusom emisije Legende sporta, a zadovoljstvo da u prvoj emisiji posle dva meseca pozdravimo na našim radio talasima i televizijskom kanalu imamo Nenada Peruničića, proslavljeno ime ne samo našeg, već i svetskog rukometa, danas na funkciji Alfa i Omega rukometnog kluba Crvena zvezda, ali u prvom redu je šef stručnog štaba i trener prve ekipe. Nenade, najpre hvala što ste prihvatili naš poziv i da budete gost emisije Legende sporta, kroz koju je prošao veliki broj istinskih legendi i bivše Jugoslavije i Srbije i Crne Gore i Srbije. A evo, tako da kažem, došao je red i na vas. Pa je običaj da početak emisije posvetimo i početku vaše karijere, koja je počela negde davno, 80. godina, ako se ja ne varam, zajedno sa vašim bratom Predragom u rodnom Prijevlju. Pre svega ja vas pozdravljam. Davno bilo, 83. 84. kad sam krenuo sa rukometom. Pre toga kao karatista, zajedno sa Predragom, i nekako smo se uvek i tražili u različitim sportovima kao eto kažem, genetički možda predodređeni za sport, i ono nam je sve bilo zanimljivo. Tako da je Predrag kasnije i nastavio sa karateom, atletikom. Ja sam ostao rukomet uporedo trenirajući i košarku i atletiku. Tako da je negde kasnije, tri godine kasnije, Predrag je odlučio da zbog mene krene sa rukometom. Kao sport koji je bio najpopularniji u rodnom gradu, u rodnim Prijevljima, rukomet, bilo i logično da i probam rukomet, što zbog visine, što zbog drugara koji su pre mene počeli. Tako da, evo, ispostavilo se da nisam napravio grešku, iako sam neko ko je veliki zaljubljenik i u košarku i fudbal i u vaterpolo i u principu sve sportove i obožavam, gledam. Ali, eto, ostao sam u rukometu i kasnije imao sreće da ostvarujem neke svoje snove. Šta je prelomilo da rukomet bude definitivno sport broj jedan kojim ćete se baviti? Pa baš zbog toga što je ono bio sport broj jedan u gradu, jako masovno, svi klinci su i hteli da rukomet treniraju. Imali smo te lokalne idole s kojima smo uživali da budemo u društvu i da čujemo priče, utakmica i svega. Još uvek se tada na betonu igralo, nije bilo hale. Tako da je, eto, uvek onako si bio fasciniran snagom i tim duelima, sport kao fajterski sport, puna adrenalina i uvek na ivici nekih stvari, tako da je to nekako podneblje i logično i traženo bilo da budeš u njemu. Kada prođe igračka karijera i kada se ovako sumiraju rezultati kao što ćemo mi danas to uraditi u ovoj našoj emisiji, u vašem slučaju, obično sportisti se vrlo rado sećaju svog prvog trenera, generacije igrača koja je s njima tada igrala ili počinjala da igra. Pretpostavljam da je takav slučaj i kod vas. Pa ne, naravno. Naravno, ja sam imao sreće da prve korake pravim sa Zoranom Čovićem, koji nas je naučio tim osnovama rukometa stare škole Jugoslavije. Tako da jesu bili divni dani, sva ta prvenstva, juniorska Crne Gore i to novo druženje i pobeđivanje ekipa koje su bile bolje od tebe. U to vreme Mornar iz Bara i Lovćan su imali najbolje selekcije, najbolje škole. Tako da,
kad pobjedite njih, ona onako klinački kao da ste osvojili mnogo, mnogo veće titule. Tako da je jedno divno vreme, zaista. Jedno bezbrižno vreme, da kažem. Drugačije vreme gde smo iz ljubavi išli na te treninge i razbijali se, dolazili kući krvavi i nisi imao kome da se požališ jer je to bio deo odrastanja. Tako nas je otac učio. Tako da, eto, sve to uticalo da izgradiš i karakter i samostalnost, da praviš od sebe pobednika, da se ne miriš lako sa porazima. I ono što je najjako bitno bilo, što smo imali svoje idole koje smo gledali, divili se, kupili te njihove fore, sobe oblepljene ne sa rock zvezdama, nego sa generacijom one Jugoslavije, metaloplastike, nažalost, izgubljenog tempa časopisa koji je bio prestiž, u kome kad se pojaviš si baš debelo zaslužio da se pojaviš. Jeste imali vi svog idola u tim dečačkim danima? Ja to nikad nisam krio. Ja sam uvijek želeo da dostignem visine Vujine, Veselina Vujovića i uvijek sam se divio na onome što je on uradio kao klinac i njegove postere i te snove da mogu da budem neko i nešto. Uporedo sa vašom tekla je i karijera vašeg brata Predraga. Nekako ste zajedno krenuli, zajedno ste išli dok vam se putevi malo nisu razišli. Vrlo mladi ste obojica napustili Pljevlja, skrenuli pažnju stručnjaka i stigli u, ajde kažemo, pitomu Vojvodinu, u Kaću, u Jugović. I pretpostavljam da je to bio veliki prelom u vašoj karijeri, u vašem životu, jer suviše mladi ste ostavili porodicu, drugare, svoj rodni kraj i odlučili se da krenete u jednu, u tom momentu možda avanturu koja je obećavala mnogo, ali opet na kraju možda mogla je i da sruši sve te snove. Kako ste stigli u Kać, ko vas je doveo i kako su roditelji se odlučili da vas puste da odete iz Pljevalja? Pa, mislim, sport je uvek bio kod naših roditelja, eto, ono, da treniraš, da nisi na ulici, prioritet je bilo škola, fakulteti, uvek to se cenilo, diplome, to je nešto što je traženo. Ja sam želeo mnogo više od sporta, ne samo od treninga, jer uvek sam imao svoja zamišljanja jednog dana, jedne Barcelone ili Atletico Madrida ili metaloplastike u to vreme. Jako je teško bilo sa 16 godina doneti odluku da odeš od kuće gde je otac još uvek ogroman autoritet i gde praktično on odlučuje. Sandžačke igre su nešto gde je dolazilo jako puno i prvoligaških igrača i jako puno talenata je moglo da se vidi, jer u staroj Jugoslaviji su kao najboljoj ligi u Evropi i na svetu bili ekstremni talent i u to vreme nisi mogo da imaš 2-3 reprezentacije pod jednako kvalitetu. Tako da sećam da su bile sandžačke igre u Požegi, gde su igrači koji su igrali po većim klubovima, dolazili na letnju pauzu da igraju za svoj grad, za svoje mesto. Tako da, ja kao neko ko je ulazio na momente ili je ostajao na poluvremenu da šutira, bio primećen od strane Jugovića iz Kaća, konkretno od Boška Barešića. I nekako u tom trenutku razgovor sa njima mi se činio jako daleko. Jako daleko da jedan prvoligaški klub, stabilan klub, traži nekog klinca
iz Pljevalja s 16 godina koji nije igrao ni možda 5 minuta utakmicu u prvom timu Rudara iz Pljevalja. Međutim, kad sam se vratio kući, ja sam razmišljao o intenzivnije nego direktno tamo na takmičenju i jedno jutro odlučio da, pošto su oni zvali kući i hteli da dođu u pričaju, i kad su došli gospodin Lončar i Barišić i trener Jović, kroz taj razgovor da će oni učiniti sve da se osjećam kao kod svoje kuće i istoriju kluba, ja sam odlučio da napustim Pljevalj, da napustim drugove, da napustim školu, da se preselim u jedno mesto, malo mesto koje je jako daleko od moje kuće, kao neko koje je bio vezan, još uvek vezan za svoju porodicu, familiju, oca, majku, brata. Tako da, bila je jako teška odluka. Bila je jako teška odluka i za moje roditelje koji nisu znali šta ih je snašilo. Ja kao mlađi sin, Mezimac, kao dete praktično odlazim od kuće. Kako je na sve to gledao vaš brat, Predrag? Pa dobro, ja sam uvijek imao njegovu i podršku, pogotovo što je on i trebao da ide na studiju u Beograd. I eto, nekako je on razmišljao da opet ćemo biti tu blizu jedan drugom. Ako već sam se opredelio da mi rukomet bude život, iako sam 2 godine završavao školu srednje u Novom Sadu, iskreno jako teško. Jer meni je sve bio, trening i utakmice su mi sve bile i nisam se baš nešto proslavio kao đak koji uči. Jednostavno, eto, zamišljao sam sebe u nekom drugom pravcu, ne kao neko ko studira i gleda sebe kao doktora ili već ne znam koje zanimanje, nego sam video sebe u tom svetu sporta, rukometnom, putovanja, osvajanja medalja, trofeja. Da li je taj odlazak u Kać bio i odlazak, odnosno razlaz sa bratom Predragom? Vi ćete me malo ispraviti i podsjetiti, da li je on sa vama igrao malo u Kaću ili ste vi samostalno? Ne, Predrag je došao u Beograd da studira i Predrag je na početku trenirao sa Zvezdom. Predrag je na početku trenirao sa Zvezdom, kasnije je otišao u Pančevo. Eto, ja sam od 88. do 90. te 2 godine bio u Jugoviću u to vreme jedne ozbiljne ekipe sa jednim ozbiljnim trenerom, kao što je Branislav Zeljković, koji me je naučio mnogim stvarima, osnove i rada i svega, jer to su stare škole koje su priznavale samo žestok rad. Tako da mi je Jugović bio odskočna daska u prvoj reprezentaciji Vojvodine, drugo na završnici Kupa Jugoslavije u Nišu, čini se, gde sam dobio svoju minutažu baš na insistiranje Zeljkovića, gde su me primetili mnogi veliki klubovi. Kako vas je Kać prihvatio? Sredina? Pa vidite, to je familijarna sredina. Iako sam ja imao, da kažem, ekstremnu nostalgiju za kuću. Tek sam shvatio posle 1-2 dana da moja odluka nije baš tako čista bila, jer ja sam mislio da će to biti mnogo lakše. Kao da sam otišao negde na odmor turistički na 1-2 dana, pa ću se ja vratiti svojoj kući. Tako da, bilo je puno puta kad sam zvao roditelje i rekao da ću da se vratim, da ne mogu da funkcionišem sam, iako su tu bili ljudi koji su zaista prema meni bili kao prema najbližem svom, kao dete. Ali sam opet u podsvesti negde terao sebe da izdržim, jer nekako bi mi bilo vjerovatno još teže da sam se vratio u Pljevalj, da kažu, nije uspeo.
negde da ono da si poklekao, da nisi taj karakter za koji sam ja mislio da jesam. Bilo me sramota, iskreno, iako sam se, bilo bi me i sramota i od svojih drugova i od svega da sam otišao na par meseci i vratio se kao neko koje bio talenat, probao, ali nije uspeo. A koliko vas je održalo da ostanete u Kaću i ta činjenica da ste vrlo brzo dobili šansu da igrate za prvi tim i da praktično niste morali da čekate da se pojavite u ekipi, verovatno vas i to možda malo stimulisalo da ostane? Jeste. Jugović to vreme imao odličnu ekipu. Moju odličnu ekipu, stabilnu ekipu. Ne samo to, nego što, eto, počeli su te neke utakmice gde sam ja i dobijao šansu i puno rada posle treninga gde smo ostajali mi mlađi igrači, a i olakšanje što ti stari igrači od Čombeta, Dejanovića, Trbojevića, Čordaša, Hodika, Golmana, to su sve bili igrači blizu kvalitetom blizu reprezentacije, koji se nisu baš postavljali prema meni kao nekom klinji koga treba tu iskorišćavati, maltretirati, nego su mi onako davali su mi pokojni Kurteš i terali su me na jedan bezobrazan način, stalno udarajući na to skok si kraja, iz podneblja, Goštačko, sve da ne smeš da. Tako da mi je to uvek bilo, ja sam neko koji je jako ponosan i nisam dozvoljavao da neko vidi slabost. 1990. godine odlazite iz Kraća i tada vaša karijera kreće još više uzlaznom linijom. Stižete u Crvenu zvezdu, u klub koji tada stvara jednu šampionsku generaciju sa Škrbićem, Puljezevićem, Butulijom, Milosavljevićem i ostalim igračima. Ako se ne varam, otprilike to je ta generacija koja je ili kasnije igrala ili je već neko od njih tu bio. Kako ste stigli u Crvenu zvezdu? To je bilo, u Kikindi je bio trofej Jugoslavije, stari, reprezentacije gde sam ja ekstremno brzo iz juniorske reprezentacije prekomandovan u A selekciju na insistiranje profesora Jeze Stanković, koji je meni mnogo pomogao u životu kao klinca, praktično ubacio i dao šansu. Iako nisam imao neku minutažu. Te godine Zvezda imala tri leva beka, Siniša Prokića, koji je bio reprezentativac, Mišu Blagojevića, jednog odličnog klubskog igrača, Ica Tičanina, koji je bio praktično moja generacija iz reprezentacije, Butulija, Dragan Škrbić, Vale Mladenović, Samadžić, Novaković, to je ta, Davidović, to je ta generacija koje sam se ja priključio tih 90-ih, ali je sve to bilo nekako nestvarno to leto, jer ja sam odjednom počeo da dobijam ponude od praktično pola ekipa stare Jugoslavije, od Zagreba, Budućnosti, Borca iz Banja Luke, Proletera, ne znam već vam. Međutim, kao veliki zvezdaš, kao klinja koji je sa 7 godina već bio na severu, jer moj otac jako puno putovao, ta ostala je ta neka klinačka ljubav prema Zvezdi, i kada su tada došli čelnici Zvezde, Jaran Stanković i Ratko Butulija, da razgovaraju, ja sam samo pitao gde treba da potpiše. Znači, naš razgovor pored bazena u Kikindi je trajao nekih minut i po. I to je bilo moje ostvarenje. Ostvarenje sna da potpišem za Zvezdu. Susret sa Beogradom? Pa dobro, ja sam ono vikendom dolazio često kod Predraga i prvo u Studenjak, u Studenski grad, kasnije u Lolu. Tako da sam ono upoznavao grad i znao sam već
neke stvari pre samog preseljenja u Beograd? U Crvenoj zvezdi do 1993. godine, to su one najturbulentnije nekako godine u tada još uvek bivšoj Jugoslaviji, pa u Saveznoj Republici Jugoslaviji, pa sve ono što se dešavalo, sigurno nije moglo da ne ostavi traga ni na vašim i igračkoj karijeri i uopšte na vas kao tadašnjeg mladića od 21-22 godine. Kako ste sve to preživljavali i kako je sve to izgledalo tih 3 godine u Crvenoj zvezdi? Pa, jedan od najbližih perioda u mom životu. Jesu bile turbulentne i sankcije, onaj nesrećni rat i sve, ali smo mi uživali jer je rukomet bio ekstremno popularan u tom trenutku, gde je Banjica bila premala da primi sve ljude koji su hteli da dođu da gledaju derbi. I sama liga i mi koji smo 1991. već bili svetski omladinski prvaci, ta generacija i sama odluka profesora Stankovića da podmladi ekstremnu reprezentaciju gde je najstariji bio Beli Stojanović sa 25 godina. Znači, praktično 90% reprezentacije su činili domaći igrači, to je bila naša snaga. Ali koliko smo vodili rat na terenu, toliko smo bili jako dobri prijatelji, jako dobri drugari. I to je stvarno jedno vreme nezaboravno, baš zbog toga što je rukomet bio jako popularan, jako poštovan, jako dobra liga, jako dobrih utakmica. Tako da mi nismo mnogo to ni osjećali, jer smo živjeli za utakmice, za dokazivanje. Nažalost, izbačeni iz svih takmičenja, jako dugo bez zvaničnih utakmica, ono što ti treba da se nadograđuješ kroz utakmicu reprezentacije, da stvaraš i autoritet, imidž, mi to nismo imali. Ko vam je bio trener u Crvenoj zvezdi? Prvo kad sam došao te godine bio je Rus Solomko. On je bio jedan divan čovek i znalac. Ja sam imao sreće da su me trenirali praktično svi naši najbolji treneri. I pokojni Gužo Jevremović i Pokrajac, Tuta Živković. Znači, sve treneri koji su voleli žestok rad i od kojih si mogao mnogo da naučiš. Ostalo je nekako u to vreme upamćena ona utakmica finala play-offa sa Partizanom za titulu prvaka 1993. godine i onaj poslednji sekund koji je odlučivao o tituli. Verujem da vam je to duboko urezano u pamćenju, taj meč. Pa mnogo puta se govorilo o tome. Mislim, to je nešto što ostaje, boleće do kraja života. Baš zbog toga, zbog cele te energije i rukometa koji je bio stvarno prepoznatljiv i pune hale. Morali smo igramo u Pioniru. Tako da, eto, baš zbog toga što smo igrali za prestiž i Zvezda Partizan, veliki derbi posle dugo godina. Tako da smo živjeli za te utakmice i zato je to baš mnogo više bolilo. I to cela moja generacija ostaje taj žal što nismo u Pioniru uzeli titul. Rukometni stručnjaci su skloni da kažu da je ta titula koju je tada Partizan osvojio i taj šut sa 9 metara koji je doneo šampionsko slavlje crno-belima u stvari bio njihov ulazak u svet velikih rukometnih klubova. Pa, Partizan imao sreću kao praktično drugoligaš, decenijski, ovo govorim ne pocenjujući ih ni jednom trenutku, nego govorim da je to bilo, ranije su bili derbi, to Zvezda, Metaloplastika, Zagreb, Želja, Niški, Proleter, Naftagaz koji je 1991. igrao finale Kupa šampiona, koji je sad u teškoj situaciji, što je tragično, jedan takav velikan.
Oni su imali sreću što je pokojni Dragan Ranković, neki ogromni zaljubljenik u rukomet, odlučio da napravi jedan moćan klub i tako je to krenuo. Baš u to vreme naša zemlja je bila obhrvana velikim sankcijama, praktično nije se moglo igrati ništa ni od međunarodnih kup takmičenja, ni reprezentacija da nastupa, a vi ste nekako bili u tim godinama zamaha kada ste i čitava ta vaša generacija trebali da uđete u taj veliki svet rukometa. Kako ste sve to preživljavali, kako ste doživljavali, da li ste razmišljali već tada da odete u inostranstvo, šta vas je zadržavalo i u Crvenoj zvezdi i u tadašnjim uslovima? Ne, mi jednostavno uopšte nismo razmišljali, mislim, ugovor u Zvezdi, prve dve godine je bio koliko je Zvezda odredila. Mi smo zaista onako iskreno igrali iz ljubavi i uživali u svakom trenutku. Nijednog trenutka nisam razmišljao o odlasku, pogotovo posle Pionira, kad smo izgubili titulu, ja sam odlučio da ostanem u Zvezdi i igram dalje. Jer iskreno nije mi se negde ni žurilo, imali smo odlične uslove. Međutim, eto, Zvezda je odlučila u tom trenutku da ja moram da odem, da jednostavno moram da idem dalje, da i oni budu zadovoljni sa obeštećenjem i teško mi je to palo zato što nisam razmišljao odlasku iz Zvezde. A drugo, odlazite u Pariz, jedan ogroman grad sa 2-3 prijatelja ili ipak jako daleko, praktično preko noći ti se sve promeni. Kao još uvijek nezreo dečkić, morao si praktično zbrda zdola da sazrevaš. Koje godine je to bilo? 93. Odlazak u Pariz je treća, ajde da kažemo, u tom dobu prelomna tačka u vašem životu. Nekako se sve brzo dešavalo, ali sudeći sada sa ove distance, iako ste tada bili mladi, dosta dobro ste vi to podnosili i dosta dobro ste se vi uklapali i prihvatali nove norme života u tom dobu, što znači da ste već tada bili prilično zrela i stabilna ličnost. Pa vidite, ja sam imao svoj cilj u životu i govorim stalno da klinci moraju da imaju neke nove svoje da teže ka njima. Ja sam bio odlučen da uspem u svom životu, da ostavim nešto iza sebe, iskreno. I da moji ljudi i familija i moj grad i cijela zemlja budu ponosni na ono što ne samo ja radim, nego cijela moja generacija. Tako da su to bili ogromni koraci. Praktično ja sam preskakao neke stvari. Treba ići, ja sam bukvalno preskakao mnogo više nego što je trebalo. U Parizu koji u tom trenutku kao jedan, da kažem, eto, stabilan prvoligaš, ali finansijski moćan koji je hteo da napravi nešto, dobijam priliku da eto, iskažem sad svoj talenat. Ono što sam prvo uradio kad sam otišao u Parizu, sam opremio u stanu sobu sa teretanom i svim stvarima, jer kao jedan mršavko iz Zvezde sam, znao sam da moram da radim na sebi, na povećanju mišićne mase da bih mogao, jer to je ipak, odlazim na još neki veći nivo, da kažem, u tom trenutku. Olimpik iz Marselja kao jedna od najboljih ekipa u Evropi, praktično francuska reprezentacija. Tako da mi je to bio cilj protiv takvih ekipa da se dokazujem. I hvala Bogu, imao sam sreću da te godine kao najbolji strelac zapadnem za oko i još većim ekipama. U tom trenutku El Gorriaga je iz Bidasoa iz Španije, odnosno iz Baskije. Tako da su dve godine koliko sam imao sa Paris Saint-Germainom su bile godinu dana i otkupljeni ugovor. I na moju veliku sreću, jer Bidasoa je nešto posebno u mom srcu. Kako jedan 22-godišnji mlad momak željan života dolazi iz zemlje koja je obhrvana ratom, sankcijama i svemu onome što je bilo, uspeo da odoli čarima
jednog takvog grada, kažu, najlepšeg na svetu, kao što je Pariz? Pa vidite, ja sam prvo odoleo čarima jednog grada kakav je Beograd. Zato što je Beograd, Beograd je, ako ne znate, i tu učim ove klince moje u Zvezdi, u Beograd, ako ne znam zbog čega si došao, progutate za noć. To je i previše talenata je propalo zbog toga što su zaboravili zbog čega su došli. Ja tu uvek nisam dao, koliko god me je vuklo i naravno izlazio izlaci i Beograd i jeste to što jeste, ali sam uvek imao svestu da moram da uspem, da moram da treniram, tako da nisam otišao nekim drugim putem. Iskreno, Pariz jeste prelep grad, ali Pariz za mene nije za življenje, jednostavno više turistički. Više turistički, tako da i nisam mnogo jer sam bio fokusiran. Fokusiran sam kako da se izborim sa velikom nostalgijom, sa ljudima odavde iz Srbije, sa Lukićem Golmanom koji je bio u Šapcu, on je bio tada golman Paris Saint-Germaina u ekipi sa mnom, sa Zoranom Stojiljkovićem iz Niša koji je bio bivši Zvezdin igrač, tako da su mi, oni su mi mnogo pomogli baš s tim pričama da moram da istrajem. Odlazak u El Gorriagu u Bidasovu donosi vam još veći napredak u karijeri, odlazite u jednu pravu sredinu, ekipa sa kojom se penjete i na krov Evrope. Stvarno, Baskijci su posebni ljudi. Ja obožavam i taj narod i taj klub jer su mi pružili mogućnost da osvojim tako velike stvari. Ja sam napravio u tom trenutku bio neko ime, ali daleko od onoga što su bili Kiseljev ili Tomas Svensson, koji su već bili u samom klubu, kao ekipa koja nije slovila za favorite, jer su bili, to su ipak bili Barcelona, koja je imala strašnu ekipu, Teka i Santandera, koja je imala možda i bolju ekipu od Barcelone sa Neđom Jovanovićem, Dušebajevom, Jakimovićem, puno repstivaca španskih. Nekako smo praktično iskoristili da iz senke napravimo ogroman uspeh osvajanjem titule u jednoj godini, titulu prvaka Španije, titulu prvaka Evrope, ali ja taj svoj dolazak tamo sam iskorišćavao na najbolji mogući način jer sam znao da treniram sa omladinskom ekipom Bidasoe i da sačekam prvu ekipu i da nastavim sa njima. Tako da sam znao u komadu da treniram 3-3,5 sata. Ja sam znao da sa tim jedino mogu, jer talenat je dobra podloga, ali talenat je jedna granica u koju udaraš ili radom preskačeš preko nje. Tako da sam ja odlučio da se ne zadovoljavam samo tim što imam, nego da samo teškim radom mogu da opstanem što duže. Ta 1996. godina je bila posebno uspešna u vašoj karijeri. Nezvanično ste proglašeni za najboljeg igrača sveta na Evropskom prvenstvu sa reprezentacijom tadašnje Savezne Republike Jugoslavije koja izlazi iz sankcija, osvajate bronzanu medalju. Još uvek nam je pred očima ona utakmica protiv Hrvatske koja je bila više od sporta u tom momentu i u tom trenutku. Vi zajedno sa ostalim igračima blistate, sa klubom postajete prvak Evrope. Vi lično dostižete neke izuzetno dobre rezultate, vaš individualni kvalitet dolazi do izražaja. Je li to možda ta 1996. godina koja može da se kaže da je bila vrhunac vaše karijere ili najuspešniji, ajde da ne kažemo vrhunac? Pa ne bih, jer ja sam tada imao 25 godina. To nekako ne može biti vrhunac, zato što sam kasnije i sa Kilom i imali smo sa reprezentacijom svetsku bronzu. Možda je to upečatljivo zato što je to prvo veliko u mojoj karijeri i ta titula pogotovo prvaka Evrope u uslovima kada je praktično još rat trajao kad igraš u Zagrebu pred 10-12 hiljada ljudi koji ti skandiraju 60 minuta ubiju bi Srbina. I nije to bilo lako psihološko izdržati. Godina za pamćenje, zato što sam imao
ogromnu slobodu igre i napretka samog i jednog velikog peha, praktično predotkupljanje za evropsko prvenstvo u Španiji. Ja sam tek skinuo longetu sa noge jer sam pre toga imao tešku povredu. Pokidao sam sve ligamente u samom zglobu i praktično 3 mjeseca. Znači, iz jedne top forme doživiš povredu i 3 mjeseca te nema, a to dolazi sve u najgorem trenutku kad je evropsko prvenstvo. I gdje se ja mučim sam sa sobom, s puno nervoze, da se vratiš, međutim, kratak je period, tako da to prvenstvo je bilo puno oscilacija, puno nervoze, puno te naše ogromne želje da napokon odemo na olimpijadu, jer nam je 92. bilo zabranjeno iz poznatih razloga. I jedan težak trenutak da se to izbori, jer se praktično odlučivalo mi ili Španci, oni kao domaćini evropskog prvenstva, možda i nemoguća misija, ali smo toliko želeli i na kraju zadovoljili se samo sa bronzom, a ne sa odlaskom na olimpijske igre u Atlanti. Ona utakmica sa Hrvatskom? Dobro, to su posebne utakmice, iako smo mi kasniji prijatelji, znali se i prije toga kao prijatelje, sam taj naboj koji je napravljen. Mi smo bili rešeni da ugazimo svakog protivnika, ne samo reprezentaciju Hrvatske koja je 2 mjeseca kasnije bila svetski olimpijski šampion. Govorimo o snazi našeg kolektiva. Međutim, da ostvariš te velike rezultate, postoji sreće i glava. Ja, nažalost, glavu nisam imao protiv Rusije. Najiskrenije, šut koji je mogao da odluči drugačiji tok, da se ne sretnemo sa Španijom, praktično u toj odluci dosta ranije, da sam pogodio ili da je neko, da sam pružio šansu neko da da gol, da smo pobedili Ruse, u tom trenutku možda bi otišli na olimpijske igre, ali nažalost, pogrešna moja odluka nas je dovela u situaciju gde si odmah sa Špancima morao da rešavaš odlazak na... Ali ta utakmica protiv Rusa je nešto što je onako za ponos svih nas, jer sam čuo mnogo ljudi koji su rekli da je to bila najbolja utakmica u zadnjih 15 godina koja je odigrana, završena 20-20, čini mi se. Gde je to bilo bojno polje. Kad su u pitanju dalje klubske obaveze i vaša klubska karijera, iz Španije odlazite u Nemačku, Magdeburg, opet u klub koji dostiže vrh evropskog rukometa zajedno sa vama, osvajate titulu prvaka Evrope, još jednu, ako se ja ne varam, i opet vaši individualni kvaliteti dolaze do punog izražaja. Prvo ću vas ispraviti, posle bi do svoje došao Kiel. Došao je Kiel nekako preko reda, jer ja sam posle prve godine imao dogovor sa Barcelonom na 8 godina. Međutim, ja nikad u karijeri nisam patio za najboljim ponudama, najvećim novcem, nego sam birao sredine gdje sam onako po osjećaju gdje ću ja biti ja, gdje ću se ja osjećati dobro i imati priliku da iskazujem sebe, jer konstantno moraš da napreduješ da bi održavao nivo igre. Tako da sam ja odlučio da ne potpišem pravi ugovor, što sam imao taj predugovor s Barcelonom i u situaciju koja je bila El Gorriaga, gdje je ostala bez generalnog sponzora, na moju veliku žalost. To je sredina gdje bih ja volio verovatno da sam ostao do kraja života. Toliko mi je prijalo. Morao sam da odem, jer su oni morali da prežive i ja sam odlučio da tu bude Kiel. Jer smo pre toga igrali u grupnoj fazi Lige šampiona, Kupa šampiona. I kad vidite 10.000 ljudi rasprodate hale tokom cele godine, to je nešto za šta praktično igraš. Jer možda igraš u super klubu. Barcelona ima veliki problem kao
kao jedan gigant, što osim tih završnica Kupa šampiona je praktično poluprazna hala. Sve ti se svodi na neki motiv tvoj, ni više nemaš neki vetar u leđa sa tribina koji te tera da se motivišeš svaku utakmicu. Tako da je zbog toga bila odluka da odem u Kiel. A prelazak u Magdeburg? Pa vidite, Kiel je Barcelona. Barcelona je velika zbog fudbalskog kluba i to je sportsko društvo praktično koje funkcioniše po principu fudbalskog kluba, jer svi nose logo fudbalskog kluba. Kiel, ako gledamo samo rukometni kolektiv, Kiel je nešto posebno. I mnogo, mnogo veći u odnosu na druge. Oni su veliki kao fudbalski klub i tako organizovani. I, nažalost, jedna takva ekipa od najboljih igrača na svetu nije uspela da osvoji Kup šampiona, iako smo igrali protiv Barcelone u finalu i nažalost, nismo uspeli. Dogovor sa Kielom je važio još 4 godine. Praktično sam trebao 8 godina da ostanem u Kielu, međutim, zbog nekih stvari sam odlučio da ne ostanem. Onda su krenuli problemi tužbi od strane Kiela koji mi nije dozvoljavao da napustim klub, iako nisam imao potpisan ugovor, ali sam dao ruku posle 2. godine da ću ostati još 4 godine. Međuvremenu su bile neke stvari koje se meni nisu svidele, jer su nekako Šveđani bili više u prvom planu nego ja i ja sam odlučio da ne ostanem, odnosno logično nisam imao ništa potpisano, samo usmeno, ali su oni imali svedoka i tih mjesec dana, 2 mjeseca igranja, suđenja su bili pakleni. I ja sam odlučio da odem u Magdeburg po cenu da pauziram godinu dana, jer jednostavno su mi povredili ponos i ja nisam to hteo da dozvolim. I napravili smo neki dogovor obeštećenja, zaigrao za Magdeburg, ekipu koja je bila zaista prava sa puno zvezda, Krečmarom, Stefansonom, Kervadekom, Kulešovim, Batijem. I te godine u finalu smo pobedili Mađarski Vesprin. Koliko ostajete u Magdeburgu? Ostajem 3 godine. To se poklapa i sa uspehom reprezentacije o osvajanjem bronzane medalje na svetskom prvenstvu. 1999. je bio Egipat, 2001. kad ja napuštam Kiel i prelazim u Magdeburg je bila Francuska. Ja to svetsko prvenstvo nisam igrao, jer sam pre toga na olimpijskim igrama u Sidneju doživio jedno veliko razočarenje, jednu ljudsku nepravdu koju sam probao da zaboravim i ne bih da se osvrćem nešto što nisam očekivao da mogu da doživim, odnosno da budem sklonjen. I prelazim u Magdeburg, te godine reprezentacija osvaja bronzu na svetskom prvenstvu, iako je trebala da igra finale. Opet od Švedske, mi smo nekako uvek u polufinalima igrali protiv Šveđana i uvek za jedan gol ispadali, da ne gubili, da ne idemo u final. Tu zadnju godinu doživljavam ja težak udarac, praktično ponos moje rame. Morao sam da idem pod nož na operaciju i tada se ruši ceo moj svet karijere i samo na taj neki mazohizam svoj sam odlučio da nastavim, iako sam znao da to više neće biti to. Od 2004. do 2009. menjate vrlo brzo dosta klubova, pokušavate da održite taj nivo svetskog igrača. Koliko ste u tome uspevali i zašto ste tako brzo menjali klubove? Ne, ja nisam, znao sam, ja sam samo zbog toga što sam bio glavom jak, nisam prekinuo u tom trenutku karijeru, jer
Nažalost, opet zbog, mi smo jako čudni, vjerovatno jedini sportisti smo mi iz Srbije koji vode računa da neko ne zameri zbog nečeg. Ja sam od 7 meseci pauze, koliko je doktor rekao da treba da traje oporavak, ja sam posle 4,5 meseca već igrao utakmicu, baš zbog pritiska ljudi iz kluba i prozivki po novinama da neću da pomognem, odlučio da skratim i praktično uništio svaku šansu da se vratim na jedan vrhunski nivo. I onda jednostavno sam nastavio, jer mi je bilo žao da u tim godinama prekinem karijeru praktično. Rukomet je moj život i živio sam za njega možda surovije nego što sam trebao. Možda sam malo više trebao da uživam u svemu, ali sam uvek nametao sebi jedno opterećenje. I posle toga prelazim u Valao iz Massenheim, veliki klub. Međutim, oni su zbog finansijskih problema nisu bili u mogućnosti da isprate ekipu koja je napravljena da konkuriše i Kilu i Magdeburgu. Ja sam se odlučio da odem za Katar, gde sam pre toga bio 2-3 puta na po jedan trening, jednu utakmicu i vraćao se jer oni to vole. I otišao sam na nekih 3,5-4 meseca. Dolazi Segdin, gde sam mislio da polako se i vraćam kući. I u tom trenutku dolazi novi poziv Barcelone po 4. put. Između je bilo poziva gde sam ja ipak odlučio da ne odem i onda sam u tim godinama ipak odlučio da odem vjerojatno najlepši grad na svetu. Da ih malo ispoštujete na kraju. Pa ne, nije to da ispoštujete. Mislim, ružno bi zvučilo da Barcelona je mnogo velika da bi je bilo ko... Jednostavno nisam osjećao na način, vjerojatno, na koji bi drugi igrači istog trenutka potpisali i ostali. I sad negde, možda je ostaje žal, jer ja sam mogao, vjerojatno, s tim ugovorom u Barceloni da ostane ceo život tamo. Da sam potpisao tih 8 godina. Barcelona je mnogo velika i to je prestiž klub gde svi žele da idu da igraju i ja sam nekako čudan u tim stvarima i odbijao ih praktično ceo život, a oni ceo život tražili da potpišem za njih i onda sam otišao, eto, tih godina dana sam zaista uživao i vjerojatno bio najsmireniji, jer to je grad koji ti daje neku mirnoću i samo najmirisa mora. Nema one nervoze, temperamentnih ljudi ko što sam ja, stalno si pod nabojem i kad nemaš problem ti ga sam sebi napraviš. Tamo sam bio baš onako sa uživanjem, sa familijom i to je to. Karijeru polako privodite kraju u podmoričkoj budućnosti i Crvene zvezde. Pa mislim, to je, mislim, ja sam sa Zvezdom želeo da ispunim san usvajanja titule i to sam uradio. Podrška budućnosti je bila više pomoć da naprave klub prijatelj. Tako je došlo, nisam ja mislio da pravim svoju karijeru ovde na Balkanu, menjajući klubove, jer sam polako ih hteo da završavam. Neke stvari mi se u klubu nisu svidele i zbog prijateljstva i kumstva sa ljudima koji su bili, jednostavno sam odlučio da se sklonim na neko vreme. Zvali su me prijatelji iz Podgorice. Ja sam tamo više bio da bi im pomogao oko postavke samog kluba, jer su hteli da naprave klub koji će da parira Lovćenu kao dominantnom. Zbog prijateljstva koje je više od 20 godina sam otišao tamo iskreno. Ja sam mislio da ću neke utakmice tu čisto da ulazim. Igrao sam mnogo više nego što sam planirao i mislio i bilo mi je super. Bilo mi je super tamo, ali eto, čekao povratak u Zvezdu i nešto što sam mislio da ću posle karijere onako sa uživanjem punog srca, a ispalo mnogo gore nego što sam i mislio u nekim stvarima da može da bude. Kroz ovaj razgovor koji, evo, vodimo od početka vaše karijere, od rodnog Pljevalja,
Pokušavao sam par puta da vas navedem na tu priču da ste bili najbolji strelac i nacionalnih prvenstava i Lige šampiona i nezvanično ste proglašeni za najboljeg igrača 1996. godine na svetu. Međutim, imam utisak da te svoje individualne kvalitete nekako ne volite da ističete u prvi plan. Jeste rukomet kolektivan sporta, ali individualni kvaliteti i te kako tu dolaze do izražaja. Da li je to posledica skromnosti ili možda neke pritajene, možda i nepravde koje ste doživjeli možda u pojedinim trenucima kada je rukomet u pitanju? Pa vidite, mislim, u životu imate puno nepravde uopšte. Život i jeste zanimljiv zato što imate puno dobrih i loših stvari. To je sve život, na svemu se učite. I ne bi bio zanimljiv. Meni je otac ima običaj da kaže kad je svet potaman, kad je svet dobro, ti stavi neki kamen ispod sebe, nek te žulja da ne bude. Tako da ja sam stvarno imao sreću. I ono što je bitno, što sam ponosan na sebe, znam da sam uz krvavi rad došao do velikih stvari i nisam se zadovoljavao s malim stvarima. Uvijek sam težio ka nečem mnogo većim i to je dolazilo nekako samo po sebi. Zbog svega toga, tog nekog čistog odnosa. I imao sam veliku sreću što sam imao van serijski saigrač. Zaista, ima puno vrhunskih igrača koji nisu imali sreću da osvajaju trofeje, nego su ipak imali neki drugi put o svojoj karijeri i svi ti veliki igrači su me i pravili boljim igračem. Tako da je to sve su, mislim, svi ti uspjesi lični su proizvod tog okruženja koje sam ja imao, gde mi je bilo olakšano zato što sam imao igrače, strašni igrače pored sebe koji su mi olakšavali neke stvari. Da je bilo nepravde, bilo ih je mnogo, ali bilo je mnogo više lepih stvari Ja sam samo jedan običan čovjek, nikad na sebi nisam davao previše na značaju, jer to je iz kuće i to je vrednost koju ja poštujem. Pored toga, jako svestan sebe i onoga što jesam i bio i nema potrebe da potenciram. Samo nesigurni ljudi koji žude za nekim stvarima imaju potrebe da se predstavljaju većim nego što jesu. Ja to nikad nisam bio, običan sam čovjek. Mogu da sednem s bilo s kim da popijem piće, kafu, ne žudim za društvom poznatih ličnosti ili svega. Tako da, tako učim i svoje igrače, mlade momke koji su na dobrom putu da prave dobre karijere i to je to. Koliko vam je pomagao i koliko vam je bilo, ajde da kažem, značajno to što ste dobar deo kroz vašu igračku karijeru imali tu podršku u sportskom smislu vašeg brata Predraga i on vašu, što ste strašno vezani jedan za drugog i uvek bili upućeni jedan na drugog bez obzira gde se ko nalazi u datom trenutku? Predrag je prvo napravio veliku grešku što je posle dve godine igranja Bundeslige se vratio u Srbiju. Predrag je igrač koji je kvalitetom mogao mnogo više nego što je predstavljan. Jer praktično kad se veže za Predraga stvari, onda se veže više za specijalistu odbrane. Predrag to nikad nije bio, nego je bio kompletan igrač. Tako da mi je žao što je on sam sebi skratio tu inostranu karijeru i vezao se za Beograd i odnosno Srbiju, menjanje klubova ovde u okruženju. Naravno, podrška uvek u takvim situacijama i saveta i svega šta i kako kod tih odluka menjanja klubova je jako bitno da se po savetu že staviš na jednu stranu i dobre i loše strane klubova koji su u tom trenutku u opticaju. Ali ono što je jako bitno što nikad nisam dozvoljavao da previše padnem u neke stvari kad su ekstremno loše, uvek sam
se trudio da se dignem što brže mogu. Tako da me život tako naučio i to je ostalo do današnjeg vezano za, konkretno za Crvenu zvezdu. Jeste od uvek bili levi bek od prvog momenta kad ste se sreli sa rukometom pa do kraja karijere? Pa ne, volio sam ja. I u školi sam znao da branim. U Jugoviću sam znao neke utakmice igram levo krilo. Nisam imao nikad taj problem. Nikad problem jer rukometaš treba da je univerzalac, da može da odigra sve pozicije kao što je bio Nebojša Jokić koji je mogao sve da bude. Tako da, dobro, to je zbog visine i da kažem tog prepoznatljivog šuta je bilo logično da sam na toj poziciji. I jednostavno, ali nisam nikad birao da moram to da igram. Završetak karijere nije i rastanak sa rukometom. Ostajete u Crvenoj zvezdi, prvo kao sportski direktor, sada kao i šef stručnog štaba, ali čini mi se i na mnogim drugim funkcijama, jer praktično Crvena zvezda preživljava jedan težak period. Vi ste tu da pomognete, da se borite. Nije lako, ali do izražaja dolazi ta vaša upornost, ta vaša želja i to ta privrženost crveno-beloj boji. Pa ja sam odmijenio da se vratim na ono uživanje, da praktično sam se nadao da ću posle karijere imati zaslužen odmor i uživati u stvarima u klubu koji najviše voliš, gde si napravio svoje ime, koji ti je dao mogućnost da napraviš. Međutim, nešto je krenulo loše, jednostavno. Nije se radilo dobro. Da ne ulazim sad ko je bio, ko je šta radio i ko je napravio sav ovaj haos, jednostavno moramo učiniti sve da spasimo jedan veliki klub. Jeste veliki problem, zato što to traje predugo i stvarno utiče na raspoloženje ekstremno i boriš se sam sa sobom, sa problemima. Ima tu ljudi koji i u klubu i okolo kluba koji zaista se trude da pomognu, ali još uvijek nemamo zvanično ljude koji bi stali iza kluba i upravni odbor i sam predsjednik, jednostavno kome bih prepustio da se posvetim nekim drugim stvarima. Dosta je haotično juriti 300 stvari u jednom trenutku i izgubiti nerve tamo gde najmanje treba da izgubiš, a to je na utakmici. Praktično ono što ti donosi rezultat i validno. Tako da, jeste teško, ja ne želim da kažem teško, jeste teško i to svi znaju, ali eto, probamo, borimo se. Zaista se borimo da ispravimo mnoge greške koje su napravljene u zadnjih 5-6 godina. Ja i jesam tu da trpim kritike zbog cele te situacije. Nikad od odgovornosti nisam bežao. Da tražim alibi, da upirem prstom u druge ljude, neću. Svako zna šta je ko radio. Ja sam tu ne zato što moram, nego zato što ja to želim. Tako da, eto, mislim, funkcionišemo. Kako funkcionišemo, uz dosta pritiska. Ali opet se nadam da ćemo se izvući, jer puno stvari, puno dugova smo vratili, ostalo je manje, ali opet veliki problem na situaciju kakva jeste, bez sponzora, nemaštine, manjka novca za sport uopšte. Najveći igrač, malo pre ste pomenuli da kada ste počinjali, Veselin Vujović vam je bio idol. Da li je on i najveći igrač protiv koga, s kojim ste igrali ili s obzirom šta ste sve posle toga prošli u karijeri, ima i neko da je veći od njega ili u ostalom najbolji igrač, najveći koga ste vi poznavali? Pa mislim, ja nisam mnogo imao prilike protiv Vuja da igram u karijeri. Je vam bio trener, selektor? U Španskoj ligi, da. Bio jedno vreme selektor. Pričamo o jednom vremenu gde je svaki klub i svaka reprezentacija su imali svetski igrače.
zaista. Bilo ih je jako puno. Ne znam zaista koje bih izdvojio, ima ih jako puno. Ima ih jako puno. Ja sam igrao sa Šveđanima koji su stvarno bili generacija posebna. Wislander, Staffan Olsson, Lovgren. Moji saigrači iz Kila, uz koje sam, praktično, ja to ne krijem. Da sam uz njih dobio još na jednom dodatnom kvalitetu, jer da nisam promenio način igre u Kilu u odnosu na Bidasovu, kad sam praktično šutirao sa centra i imao sam punu slobodu u Kilu, da sam to radio, verovatno ne bih ostao ni godinu dana, jer sam morao da se prilagodim njihovom stilu, načinu igre. Tako da sam kroz njih unosio i druge stvari koje su mi mnogo olakšale u funkcionisanju u timu. Trener najveći? Pa, mislim, opet kažem, imao sam sreću da su me svi veliki treneri trenirali i da sam svakog naučio. Sa Zoranom Živkovićem tu, to mi je isto bilo brutalno, jer sam znao po dva sata samo ja i on u hali da budem. Od kraja, od profesora Stankovića. Ali nekako meni je najostalo onako snaga njegova je Noka Serdarušić iz Kila, neko koji je za mene sam vrh tog trenerskog posla. Jedan ogroman autoritet u jednoj ekipi gde imate sve zvezde. On je to postavio, takav sistem i discipline, da se znalo bukvalno ko šta radi. I sam njegov karakter nam je ulivo dodatnu snagu da smo svake godine praktično osvajali titul. Rukomet vam je omogućio da praktično obiđete čitavu zemaljsku kuglu, da budete gotovi u svakom delu sveta. Obično sportisti nemaju puno vremena kada idu, pogotovo kraće, kada su samo da igraju utakmice i da vide te gradove i zemlje, malo da uživaju u njihovim lepotama i čarima, ali u svakom slučaju i svake te zemlje i svakog tog kutka nosite po neku uspomenu. Postoji li nešto osim Beograda, Srbije, vašeg Pljevalja, gde bi mogli da živite i osjećate se onako lagodno i prijatno, ajde kažem i slobodno? Pa ne, mislim, ja sam rekao, Barcelona je stvarno poseban grad. Beograd ne računa, to shvataš kao nešto svoje i on je lep sam po sebi. Govorim o celom tom okruženju nasmejanih ljudi, te pozitivne energije, gde ti je svaki dan onako nasmejan. I gore Baskija isto, gde sam San Sebastian, jedan od najljepših gradova, kao Monte Carlo. Sidney je prelep grad. Ima tu puno gradova, šta znam, ali Barcelona mi je onako baš, iako sam prošao praktično od Amerike do Australije, sve, Barcelona je neki poseban šmek za život. Sada kad je u pitanju igračka karijera, trenerska je tek negde na početku, i eto, vi imate tu, ajde kažem, po znacima navoda, sreću da se suočavate sa velikim problemima na početku trenerske karijere, što naš narod kaže, ko zna zašto je to dobro, ali kada uzmemo u obzir samo igračku karijeru, da li ste zadovoljni onim što ste ostvarili i da sad krenete ponovo u Pljevljima sa nekih 12-13 godina, da li bi birali isti put? Sada se okrećem i zažalim. Naravno, bilo je razočarenja. Bilo je razočarenja najviše zbog reprezentacije. Tu mi je negde to. Mislim da smo imali stvarno, imali smo kvalitet za više od bronze. Ali sve te neke stvari koje su nas pratile i sankcije i kasnih bombardovanja i dešavalo se da prođeš cele pripreme, spremaš se za veliko takmičenje, ti nemaš ni jednu pripremnu utakmicu. Jer neće niko da igra s tobom zato što je zabranjeno da igra s tobom. I mi smo se uvek nekako nosili s tim i dolazili u šansu za borbu za najveća odličje. Pa ne znam, ne znam da li bi isti redosled, ne žali mi to. Imao sam, ja sam zadovoljan sa svojim karijerom, naravno, moglo je nekih stvari da se promeni na bolje, pogotovo kod svog karaktera, verovatno bi sad drugačije neke stvari ja lično
rešavao i naš karakter zna koliko zna da ti pomogne, toliko zna da ti odmogne. Ja sam imao puno stvari gde mi je taj temperament i ponos odmogao, gde sam imao lošu odluku. Ali, mislim, to je život, svi smo različiti i ne žalim. Eto, kažem, ono, što se tiče klubskog, ne žalim. Što se tiče reprezentacije, naravno da mi je, verovatno ta zlatna medalja bi bila, da li svetskog, evropskog, olimpijskog, bi bilo nešto onako, baš najviše, da. Pratite dešavanje, naravno, u rukometu zbog i posla kojim se bavite i zbog životnog opredeljenja da ste sve vreme u rukometu, rukometu Srbije, reprezentacija. U jednom momentu izgledalo je da se vraća u svetski vrh na evropskom prvenstvu u Beogradu, pa je onda opet krenulo nešto malo lošije i imamo prilike da čitamo u štampi vaša neka razmišljenja koje su prilično ovako kritička, ali pretpostavljam da je sve u službi što boljeg rukometa i što boljeg reprezentativnog statusa kad je u pitanju Srbije. Pa, mislim, ja sve što govorim jeste za dobrobit rukometa. Mi, nažalost, smo izgubili svoje pozicije kao sporta, odnosno na ono što smo bili ranije. Trebaju svi da pomogu, zaista, koji su dobronamerni, da nađemo neki put, da bi se vratio taj neki kontinuitet. Jer, naravno, svi mi očekujemo uvek, možda i nerealno očekuješ neke veće ciljeve, neke veće domete. A razumeš, ali to je naše podnevlje. Mi jesmo takvi da se ne zadovoljavaš sa ti nekim prosečnim stvarima. Ja sam iskreno mislio da Evropsko prvenstvo u Beogradu će biti taj vetar u leđa za kasnije. Nažalost, nije se ispostavilo tako. Ne znam i sam, možemo mi da pametujemo 300 stvari. I najlakše sa strane je gledati i govoriti šta treba uraditi. Međutim, kad dođete u situaciju, onda treba stvarno da se zalegne, da se žestoko radi, da bi se prvo povratio karakter reprezentacije, fajterske reprezentacije, ono što mi nosimo u sebi kao podneblje. Tu je ono nešto što smo izgubili. Previše smo postali fini na utakmicama. A i počeo od tih najmlađih selekcija, jednostavno to ti je nešto što ti prati da bi došli do same seniorske selekcije. Znači, ta osnova možda treba da se menja, gde bi se stvarno neko ko je bio vanjski, koji zaista može da pomogne tim klincima, da nauče nešto, znači od tih zadnjih selekcija da se pomogne da bi išli kasnije putem i došli do seniorske. Nekako nemamo generaciju koju bismo mogli da ispratimo do same seniorske, nego praktično ulaze po 1, 2, 3 i tu se negde gube. A ono što je ono kao glavna tema, da li treba menjati celu generaciju ove stvari, mi prvo nismo u situaciji jer nemamo tako jaku omladinsku reprezentaciju koja bi mogla da nasledi ove starije. Opet, kad pričamo o starijima, mi smo verovatno jedina zemlja gde je kod nas sa 24 godine igrač već iskusan, sa 30 je već veteran. Ako gledate Šveđane i Ruse, njihovi igrači su igrali do 40. Iako su oni imali igrače da ih zamene, ali nisu imali taj kvalitet, zato su igrali do 40. godine. Tako da ne mislim uopšte da treba da se odričemo igrača koji su tu 31. druga godina, nego zaista kvalitet koji u tom trenutku, ako je on bolji od mlađih igrača, pa zašto bih ja menio? Jer uvijek opipljivo je to, mi nemamo kontinuitet medalja da bismo mogli sada žrtvojemo 4 godine nove generacije pa da vidiš da li ćeš. Znači, opet moramo da probamo da napravimo neki uspeh. Nažalost, i ta olimpijada sad visi i taj šok, poraz od Češke koji niko nije očekivao, jer smo, mislim da smo mnogo moćniji od njih u bilo kom trenutku, ali treba više pametnih glava. I onako iskrenih ljudi sesti, nije to dovoljan samo jedan čovjek, to treba vidjeti, zaista sesti puno ljudi, vidjeti šta praviti dalje, koji je to pravi put da bi se ozdravio rukomet uopšte, jer ako nemate i klubove, zdrave klubove,
sa pomoći, no dakle nemate crpiti igrače kasnije za reprezentaciju. Jesmo talentovana rukometna nacija? Pa mi uvek jesmo. Uvek jesmo. Uvek jesmo, ali nažalost zbog neuspeha reprezentacije klubova, klinci koji se vežu za uspehe pojedinca ili ekipe ili reprezentacije, pa u tom trenutku je euforično i treniraju. Nažalost, mi to nemamo, tako da je vjerojatno puno talentovanih, visokih, zdravih, brzih momaka ide ili na fudbal, na odbojku ili na košarku, tamo gde vide da je uspeh. Sad ih previše ide na tenis. Eto, to je nešto što bi bilo dobro vratiti na neki način. Zaista, mada možemo mi o svemu da pričamo, ali nije to nimalo lako. I za kraj ovog našeg razgovora, neka vaša poruka dečacima, sa obzirom šta ste sve prošli u vašoj karijeri i koju ste putanju imali, onim dečacima i devojčicama koji sada počinju da se bave, pričamo o rukometu, jer vi ste rukometni čovjek, ali sportom uopšte. Pa nema, ono što sam ja sebi, znači, moraju da imaju snove, moraju da imaju ciljeve i da veruju u to. I ako se odluče za neki sport, da mu se maksimalno posvete, jer moraju da se žrtvuju ako žele da uspiju. Zaista, i jeste sad puno stvari koje ti ne dozvoljavaju da se posvetiš maksimalno, ali ako misle da naprave nešto ozbiljno, moraju da se žrtvuju i manje izlazaka i manje nekih drugih stvari, nego zaista onako treninga, puno razgovora, da poštuju i da budu poštovani. Poštovani gledalci i slušalci Radio Televizije Stara Pazova, gost emisije Legende sporta bio je Nenad Perumičić, trener muškog rukometnog kluba Crvena zvezda, proslavljen u ime našeg i svetskog rukometa. Gospodine Perumičiću, hvala vam što ste odvojili vreme i bili gost naše emisije. Puno sreće i uspeha u životu i u trenerskoj i ma kojoj drugoj karijeri kad je u pitanju rukomet kao sport, da prevazićete sve ove teškoće koje imate sada u Crvenoj zvezdi, da se usredsredite samo na trenerski posao i naravno dobro zdravlje, jer samo zdrav čovek može da ostvari, kako ste sami rekli malo pre, svoje snove, bez obzira da li ih sanja kao dečak ili kao zreo čovek, kako vi sada izgledate u ovim godinama. Hvala vam još jednom. Hvala puno vam, moje zadovoljstvo.